Mnogi Nišlije kažu da nisu bili raspoloženi da slobodne dane provode van grada. Neki zbog manjka para, neki ostaju u gradu zbog dobrog društva. Ostajemo. Kuć. Ne putujete nigde na tri dana? Nigde. Zbog čega? Mnogo volite Niš? Pa, nešto volimo nego novčana situacija. Pravio sam neki planove sa drugarima, pa verovatno ćemo na neki plac, na neku vikendicu i tako. Ali oni redovni gosti iz Bugarske nisu izostali ni danas na Veliki petak. Kažu, grad im se dopada i rado se vraćaju. Samo na pazar sme skuvali, sme za jedin den i utivame sled dva časa. Šekodime v Niška banja da hapnem i poslije se pribirame u Bulgarije. Oni koji vole putovanje i mogu da ih priušte iskoristili su priliku da neradne dane provedu na nekom od trodnevnih aranžmana koje su posljednjih nedelja nudile Niške turističke agencije. Uz veliki broj jeftinih letova sa Niškog aerodroma nikada pre nije bilo lakše otputovati do neke zanimljive destinacije u Evropi, mada je za većinu to i dalje nedostižno.